Зоя, знаешь, что это? 10 куна! Зоя, можем попробовать взять альбом, Зоя? Да. Можем попробовать взять альбом? Эво альбом. Эво альбом заслечится. Эво видео альбом заслечится. Эво. Он коштует 20 куна. Он дочему саму еган уже. И он дочему ту скупите на лепнице. И он можем купить некакую плишану играчку. А да видим, что ему у альбома. Види, то су налепници кои морамо то скупити. А, ево и. Уф, колико их има. Ајмо узети. Ајмо узети овој албум. Зоја, а кад би купили би Зумича, која ќеш ти играчку? Која од них? Асија ће ову. Која ће Асија? Асија ће ову лепу. Асија ће ову, то је ова. Да, то је та. То је та. A ty ćeš kraljicu. Tebe kraljica više se sviđa. Da. Asija ti ovu kraljicu. Super okom velu tražim. Za pametnu pčelu važim. Lepi kraljiše. Zoja, tebi se sviđu oni? Da. Jesu slatke? Da. Onda ćemo skupljati na ljepnice? Da. Može. Zoja, evo još. Wow. Evo još, Zumići. Evo još. Što je to? To može se igrati igra. Može preuzeti aplikaciju i igrati nekakvu igru. Pa možemo to instalirati. Dobro, to ćemo isto vidjeti. Stavi to u našu košaru. Vidi, Zoja ima koliko plišanaca. Da. Zoja, vidi što su slatke. Da, baš su slatke. Ovo je baš super. Da. Ovo je narančasta kosa, mene predivna. Predivna. I ova kraljica. A kraljica, tebi najviše kraljica se sviđa. Baš je slatko za Asiju. Da, Asija nama sada ostala kući, mi smo sami. Da. Ali znaš kako Asija će biti sretna kad vidi da. Naš album? Mi smo došli u dućan da Asiji nešto kupimo. Da, idemo sad Asiji nešto kupiti. Znači mama, pošto ova jako puno košta, uzet ćemo ovu. Ne, pa ćemo uzeti ovu. Ili ovu ptičicu. Ili ptičicu za Asiju. O, ili ovu macu. Uzet ćemo ovu macu. Maca je baš preslatka. Da. O. I ima tu Liza. Ajme, Asija će biti sretna kad mi to da. Ne kupimo. Hoćemo? Da, može. Je. Može, kupit ćemo njoj ovu macu. Idemo sada njoj tražiti nekakav sok. Da. Može, idemo sad Asiji potražiti Čekaj. Sok. Nešto je zapelo. Evo, dobra je. Aha, ima tu i takve sokove. Voda iz Vorska, nije to super sok multi. To je voda. Hoćemo njoj ovakav sok od jabuke Može. Kupiti? Može! Ajmo ovaj. Može. Ili, Zoja, ili neki drugi sok. Ajmo ovaj. PJ Mask. Da, od jabuke. Ali Asija je nama curica, to za muške. Nije, nego ima tu jedna ženska. Ona je to jedan put tebe pitala. Ali nismo onda mogli kupiti. Može, ajmo onda njoj uzeti ovaj sok. Ajmo bolje. Tata, što radiš? Pa, čitam nešto. Tata, mi smo bili u dućanu. Da. I znaš što smo pronašli? Zumiće! Mi smo pronašli Zumiće! Pa što nisi? Čekaj, što nisi tamo zdravoljubci? Ne! To su novi Zumići! Zumići i zdravoljubci su bili prošlu godinu. Sad su Zumići. Gledaj, prva smo kupili album. Aj, vadi što smo kupili. Riža. Da, to je riža za tebe. Okay. Jer ti voliš arboriju, ona bila danas na akciji pa smo uzeli rižu. Riža, opet riža. I za promjenu riža. Još riža. Ima šta je ovo? Sokić. To je sokić za Asiju. Asija, evo ti ja sokić. Ja sam podabrala za tebe koji si... A to je Asina Liza! To je sve za Asina Liza. I ostalo je... Da! Zumići! Dakle, Zumići su... Zum, mi smo stigli u Konzum. Da! Mi smo stigli u Konzum!
Ovo je katalog i tu možemo odabrati nešto što ne želimo kupiti. Dobro. Dobro, ali ajmo vidjeti album. Ajme, šta su zumići? Ajme, zumići, zumići. Znači, to su nekakve pčelice koje imaju veliki bodlju tu. I imamo sličice. Da. Ali tata, znaš što je to? Mi smo dobili dvije. Dobro. I još dva Barbie su nama još dali. Jer na blagajni njima to nije bilo potrebno. Dobro. Vjerovatno oni nemaju djeci. Dobro. Pa su onda oni nama još to dali. Znači, dobiju se dvije, a dobili ste četiri. Mi smo trebali dobiti dvije, ali dobili smo četiri. Dobro. Aj, pročitaj što treba napraviti. Treba na ove brojeve lijepiti ove sa ovih unutra. To su naljepnice. Naljepnice, je. Imamo radilicu pčelu, medaricu, maticu pčelu, medaricu, bumbar i vrtni bumbar. A ovo su sve insekti koji lete. Pa ništa, to su sve sličice unutra i treba skupljati sličice i lijepiti. Koliko ima brojeva? Ima brojeva do... još tu ima nešto. A, to je poster. Evo, ovdje se vidu koje su sve naljepnice, ako vam koja fali, samo su sitne. Ima je popis naljepnica. I, znači ima do 122 i onda ima hotelu za pčele, kako sagraditi hotel za pčele. Onda ima dalje do 131, pa do 137, pa još 145, do 153, 160 i tu smo. Zumište vode kroz Hrvatsku. I tu je nekakva kaj... A, ovo je igrica. Ovo je igrica sa kockom, dobro. Super. Onda možemo nacrtati drugu stranu pčele. Moramo spojiti kako da pčela dođe do cvijeta. Medene riječi koje su vezane za med. I imamo na kraju veliki poster. Evo poster. Imamo poster. Ajmo da ga vidimo. Tri. Četiri. Sad. Znači, kad u koje doba se oprašuje pojedina koja, znači imamo ružu, malin, bijelu, detaljnu, livadnu kadulju, majčinu dužicu, zjevalicu, lavandu, stolisnik, suncokret, dragolju, boražnu, bršljan i mahoniju. Znači, kad ide, a ovo su zumići, znači svi koje možemo nabaviti. Da vidimo. Evo ih tu. E, to smo vidjeli. Dobro, ajmo sad otvoriti naljepnice koje smo dobili. Ajde, pa ih vi cure zalijepite. Ajmo. Može, ajmo Zoja, otvaraj. Lizalicu ovu. Lizalicu smo tebe kupili, da. Pa tu ima. Što ima u ovom paketiću, Zoja? Ima ovakva zlatna. Dobro. Ima ovakva. Ima ovaj. Oh. Ima osa. Što je ovo? Ima ovakav pelud. I to. Iste su! Ima još. Ali znate što? Vidi, na drugoj strani. Da. Aj, privrni Zoje sve. Na drugoj strani su brojevi. Da. Aha. A sad ima i razno. Ajmo, na drugoj strani su brojevi. Vidite, ja imam tikvu. A znate što je ovo? Šta? Ovo ćemo mi zalijepiti tu. I sakupi 10 bonus naljepnica i kupi zumića za 50 kuna. Zoje, nama treba 10 bonus naljepnica. Mi imamo već dvije. Ajmo još, cure, otvaramo još. Da, ajmo. Evo još jedno. Četiri. Aha, ovo su sve brojevi, to ćemo sad lijepiti. Koliko ih ima? I Asja, hoćemo li dobiti još peti bonus naljepnicu? A gdje? Ali ima još peta bonus naljepnica? Nema. A koliko paketića smo imali? Četiri. A četiri, tako je. Ako smo imali četiri paketića, onda imamo četiri bonus naljepnice. Onda trebamo još šest. Šest. Ako dobijemo još šest, onda ćemo imati mogućnost kupiti i jednog zumića. Yeah! Asja, Zoja je rekla da ona bi kupila bi kraljicu, ovu. A reci, a koju bi ti htjela imati igračku? Asja, ti mi da, Asja htjela bi ovu lijepu. Kako ona se zove? Asja, ona se zove Slatka Zlatka. Njezina medočanstvo, to je naša kraljica. Ima Medora, pčelica Medarica. A Asja želi Zlatku. Super. A ja želim kraljicu. Ima još zgodne zvone. Ima Roko, super Roko. Roko, Tina, super. Peludina. Žalac, genijalac. Žalac, genijalac? Mama. Ništa, cure. Hoćemo probati skupiti 10 naljepnica. Da. Yeah.
kupiti jednu takvu lijepu, lijepu dobro. Hvala! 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 Kažu da se švercam, da sam kao trud. Ja sam zato lepko slika, to je moja dud. Nosim pelud sve do mraka. Nije teško jer sam jaka. Pauza je dosta rada. Pleši s nama, zum zum zum.